Ako me izbaciš napolje, mrtav sam čovek. Boli me, kurac. A ne možeš to da mi radiš, čoveče! Trebalo je da te ubijem onda, mamu ti jebem, još onda sam trebao da te ubijem. Ništa se od ovog ne bi desilo. Duguješ mi, jebote. Ma ne dugujem ti ništa, mamu ti jebem! Ja sam zbog svojih sranja robio i sve izgubio. Ti nisi ništa. A vreme...